Ćao ljudi, ovdje započinjem jedan vlog. Biće svašta nešto u vlogu, odnosno utrpat ću ovdje i svoje favorite, zato što mi se iskreno nešto ne snima onako klasičan video favoriti, tako da ću vam pokazati ovako kroz vlog. Nešto mi se pretjerano ne šminka jer imam tu neke buljičice, a moram da izlačim lice do jednog rođendančića na koji ćemo ići sada u petak, tako da ću vam snimiti tamo isto deo atmosfere i onda ću to sve zaokružiti i bit će to jedan vlog koji ćete vrlo brzo gledati, dakle nešto malo par dana spojenih. Uključila sam vam tu jedan Lily haul, odnosno nešto što sam poručila online, to ćete gledati, sada ove favorite i delice tog rođendana, tako da 3 dana ćete gledati u principu delove 3 dana. Mislim da će to biti ok, a sada ću vam pokazati proizvode, odnosno nešto od kozmetike i šminke što imamo ovde, pa se vraćamo na neke proizvode, odnosno na neke stvari koje nisu šminka i kozmetika. Dakle, evo je hrpica ovde. Prva stvar, vidjeli ste u potrošenim proizvodima da sam pomenula Lily tufere, zaista su mi super, mislim da su se popravili, pošto ranije nisam bila baš njihov fan, ali mislim da se popravila njihova tekstura i zaista su odlični, pa ću njih pomenuti. Zatim, ovo sam već pominjala isto u potrošnim proizvodima, ovo je Ziaja maska za lice sa krastavcem i mintom, enzim gel je u pitanju, meni je maska fantastična. Isto tako, Garnier Ice Patch, ovo su oni za ispod očiju, drže se 15 minuta, ja ih stavljam u frižider pola sata pre korišćenja kako bi još više postigla taj efekt hlađenja. Dakle, nekad uzimam njih, nekad uzimam one Ice Patch od Perfekte, ali zaista su dobri jedne druge i pogotovo sada kada su mi umorne oči. Mislim, ne rade oni ništa specijalno, ali zaista onako imam utisak da taj puffness, ne znam kako se to kaže na srpskom, taj otok, ajde da tako kažemo, splasne. Sljedeće što mi je pomagalo kada sam izašla iz bolnice jeste Sebamed Clear Face Anti-Pimple Gel, odnosno gel protiv bubuljica koji se nanosi ciljeno na područje gdje imate aknu i zaista je sušio stvar, odnosno umirivao je taj deo, a onda i isušivao i zaista Sebamed ima super proizvode, ja koristim nešto, odnosno i Aleksa koristi nešto od njih, tako da eto, sve pohvale. Sljedeća stvar, Batiste Suvi šampon, njega sam kupila za porodilište, sada već ide u emptize, ali svakako ovaj original mi je potpuno korektan. Imala sam onaj Balein za brinete očajani, iskreno više ga nikad ne bi kupila. Zatim jedna stvar za kosu, ovo je bez silikona Panten Prove micelarni balzam koji je dvofazni, promućka se, naprska se, vrlo lepo miriši, vrlo lepo omekša kosu i zadržava se miris. Nisam osjetila da mi nešto otežava kosu ili da mi, ne znam, da mi nešto smeta, tako da bez silikona je, nadam se, piše da jeste, tako da nastavit ću da ga koristim i da li ću kupiti ponovo, ne znam, možda jednom, trenutno kada iskoristim neću, ali zaista je super stvar. Zašto neću, a u favoritima mi je zato što volim zaista da eksperimentišem sa ovim stvarima, možda se prebacim na nešto prirodnije, da bih negovala, pošto mi je kosa trenutno tretirana i farbana, da bi malo više negovala, ali vidjet ćemo u svakom slučaju, u jednom momentu ću se vratiti na ovu liniju. Inače, znate da volim ovu njihovu kao Aqua Light, ovo je sada u stvari micelana linija, ali sve to slično. Leti sam najviše koristila ovaj Balea spray, nosila sam ga i u bolnicu kada sam se porađala i nakon toga kući, stalno sam ga prskala, ovog ima još malo. Pa sam rešila da ga pokažem, potrošim i ćao. Sada ga trenutno koristim najviše kako bih stopila onako šminku kada se našminkam, ne koristim ga toliko svaki dan za osvežavanje, budući da temperature više nisu toliko visoke, ali eto, cijelo leto sam ga koristila pa se ovdje nalazi. Sljedeće stvari su šminka. Imam ovaj Aurin primer, kao pore minimizing i mattifying efekt. Iskreno ne radi ništa da vam popuni pore, ali zaista matira i meni šminka mnogo duže traje. On je potpuno zelene boje, ja ga imam već neko vreme, vidite da je skoro potrošen, tako da radim na tome da ga potrošim i onda ćemo da vidimo da kupimo neki drugi, pošto ne znam iskreno da li ovaj više prave.
mislim da ga više ni ne prave, nisam ga nešto viđala. Sljedeći puder koji sam ja konstantno koristila cijelo leto i koji također ide u emptize jeste Fit Me Maybelline nijansa 110 Matte and Poreless. Meni je bio super, znam da mnogima izaziva iritacije i akne, meni nije, iako imam jako osjetljivu kožu, ali eto, ovo je svetla nijansa, ja sam stvarno kao vampir, meni je bilo super. Sada sam poručila neku bebe kremu, vidjet ću, u principu treba da zalečim lice, vidjet ću sada šta ću sada da koristim, imam naravno i neke otvorene pudere, da li ću ga odmah kupiti ne znam, možda iskoristim neki od ovih koje imam otvorenih pa onda se vratim njemu, vidjet ćemo, ali zaista preporuke za ovaj puder. Sljedeće jeste Lumsova četkica za highlight koja je malo prljava. Nisam je oprala, iskreno jučer sam bila kod ginekologa i šminkala sam se i nisam je oprala, eto. Ali ovo mi je četkica koju sam naručila online sa Lilija, bila je oko 300 dinara i koja mi je stvarno super. Mislim, ja se ne šminkam svaki dan, potrebno mi je nešto čisto da nanesem ravnomernije highlight od nekih drugih četkicu, tako da mi je potpuno koristila. Zatim ovo je Makeup Revolution, onaj njihov čuveni korektor u nijansi C1, jeste ta nijansa svetla, ali ja sam zaista jako svetla, tako da mi je bio super. Brzo se troši, nema ga još mnogo, ja sam ga naručivala s Aleksandar Cosmeticsa, tako da u svakom slučaju vratit ću se njemu sigurno. Sljedeća stvar je Max Factor Brow Shaper, olovka za obrve koja ima ovaj spuli s jedne strane i olovkicu sa druge strane. Kremast je, voljela bih da je malo manje kremast, da se može preciznije malo raditi sa njim, ali super mi je, pošto ja ne moram previše da popunjavam obrve, zašto neće fokus? Možda zato što mi je ovo u fokusu. Probat ćemo da sklonimo. Ne vredi, nebitno. Dakle, voljela bih da je malo manje kremast, ali u svakom slučaju, evo ga, u svakom slučaju je super i probat ću posle ovoga NYX-u, kažu da je slična, a da je malo manje kremasta od ove, to jest da je suvlja. Sljedeća stvar koju su mnogi kudili, ne znam, meni je zaista super, ovo je Aura Cheek Stick rumenilo u stiku. Zaista daje ovaj healthy glow efekt koji piše. Ovo je neka kajsijasta nijansa. Meni je super, vidite da je dosta potrošeno. Kremasto rumenilo. Zaista ja inače nisam fan rumenila, to znate možda od ranije. Meni ovo zaista radi posao zato što M se osjećam nekako sveže, M ova nijansa najviše pristaje mom belom tenu i nekako praškasta rumenila meni ne rade nešto dobre posao. Tako da svakako ću vidjeti da nabavim još neke nijanse. Mislim da ima još 2 nijanse ovoga. Ako ne, kada potrošim, možda već i sada ću naći neku drugu nijansu nekog drugog brenda možda, ali zaista sve preporuke za ovo i nastavljam da ga trošim. I posljednja stvar jeste ovaj ruž, ovaj Maybelline u nijansi 600 Spinal Spring. Ovo su oni njihovi Moisture and Shine kolekcija. Isto je tako neka kajsijasta boja, naravno on nije ovako intenzivan, on je providnjikav, ali da boju i zaista hidrira usne, tako da eto, njega sam rado nosila i sada ga rado nosim pa sam ubacila. Dakle, ovo su svi proizvodi koje ja zaista aktivno koristim i koje sam aktivno koristila tokom leta i sada, tako da eto, u principu ne volim da trpam neke proizvode koje ne koristim tako često ili koje nisam uspjela da istestiram dovoljno. Ovo je nešto što ja koristim, kažem, ceo jedan period i zaista mi se dopada, tako da sam ubacila. Naravno, postoje neke druge maskice koje mi se dopadaju, također ja volim i neke druge pudere, ali ovo je ono što sam zaista koristila ceo jedan period i eto tako želela sam da vam ih predstavim. Nastavljamo dalje, imam da preporučim neke druge stvačice. Koju imam da vam preporučim jeste upravo Nescafe Gold. Ovo je vanila latte, trenutno mi je skuvan kapućino, tako da ima više ukusa. Odlična stvar, pijem svaki dan. I sljedeća stvar koju imam da vam preporučim na tu temu hrane i piće jeste Rausch sveži sok od naranđe, manga i šargarepe. Ima i samo naranđa i mislim da ima tipa neka limeta. Probala sam samo naranđu, taj treći nisam. Odlična stvar. Ljudi, upravo mi je stigao jedan paket iz Lilija. U pitanju su stvari za kuću najviše, ali ajde da vam pokažem i to. U okviru ovog vloga prvo ovdje imamo 2 pakovanja Multifine palominih ubrusa. Potpuno mi nebitno koje koristim, bitno mi je da imam ubruse jer koristim i za brisanje staklenih površina jer mi nekako najbolje uglancaju, naravno i za ruke, u kuhinji i tako dalje. Tako da imamo 2 pakovanja
po 2 ubrisa unutra. Perfex toalet papir, znate već da koristim najviše ovaj sa mirisom breskve. Ne znam, nekako smo navikli na njega i uvijek kupujemo. Kupili smo sada 3 pakovanja. Zatim ovdje imam Lenor, opet iz Parfumel kolekcije. Ovo je Ruby Jasmin, sa mirisom cveta jasmina. Nisam pomirisala, dakle, uopšte u prodavnici. Naručila sam ga prije put sada online i ekstra miriši. Volim te jake mirise. Znate da sam nahvalila u prethodnim emptizima njihov onaj Diamond Lotus i generalno volim Lenor najviše, onaj plavi, kažem, to mi je standardno, njemu se uvijek u jednom momentu vratim, ali volim da probam i njihove ostale mirise, pogotovo ove nove neke koje izbace. Sada, kupili smo novu pastu, u pitanju je Parodontax Complete Protection i to mi je preporučila zubarka, budući da sam sada skoro bila ponovo na skidanju kamenca i poliranju i rekla mi je da je ovo mnogo bolje, budući da ja koristim one Sensodyne, znate, stalno trubimo njima, međutim ta koju smo mi koristili, Rapid je izbačena i onda mi je rekla da pređem na ovu. Zatim 2 pakovanja kesa za smeće, za ovu malu kantu unutra, ovo je 45 litara sa onom tračicom. Jedan divan sapun, Davov sa šeputerom i vanilom, fantastično miriši. Znate da isto koristim, čujete u pozitivni webu, znate da koristim inače Velneine Lilijevog brenda i da imamo na njihove dopune od litar, međutim, upravo sam sipala posljednju dopunu i rešila sam da posle toga promenim i da probam ovaj Dav. Zatim sam kupila ovaj Nature Box, vidjela sam se skoro pojavio ovaj brend, ovo je gel za tuširanje sa hladno ceđenim kokosovim uljem i ima 350 ml, lepo miriši, tako da ćemo da vidimo kakav će biti. Ovo je Velnea dezodorans za obuću. Ovo Ivan koristi za obuću koju koristi za trening i u pitanju je ne samo dezodorans, odnosno osveživač, nego i sredstvo za dezinfekciju obuće. Zatim imam Frošov deterđent za suđe. Ovo je sa bademovim mlekom, ovo je novo. 750 ml ima, ja koristim i njihov... Ja koristim i njihov za pranje cucli, flašica i slično, dakle baš njihov za Frošov sredstvo za pranje cucli, flašica i uopšte dečjeg posuđa. Zatim jedna Bioten Express Absorbing krema za ruke, znači ovo je krema koja kao vrlo brzo upija, ovo je isto nešto novo, 100 ml ima, bila je jeftina i eto rešila sam da probam, budući mi treba nešto što brzo upija. Naravno ovdje imam opet one Ariel kapsule 3 u 1 i znate da njih samo koristim. I ovo je L'Oreal Bonjour Nudista BB krema u nijansi Light. Vidjet ćemo kakva će biti. Nervira me što ovdje piše tester, ali sam primetila da nije zaista otvaran, tako da mislila sam da je možda su mi poslali tester koji je korišten, ali nije. Idem, Beka je nervozan, tako da vidimo se kasnije. Ćao ljudi. Evo mene, da me vidite ovako uživo, pošto sam puštala tu neke hvalove favorite, ovako da me ne vidite. Dakle, ovdje ću završiti ovaj vlog, haul, svašta nešto. Dakle, nije samo klasičan vlog, ali mi je bilo mnogo lakše da pokažem tako neke stvari u vlogu nego da sedem da snimim video, budući da nisam zaista imala vremena, a i bili smo u Rumi 7 dana. Koja sam je užasna, tako da zanemarite. Dakle, bili smo u Rumi, Ivan je bio u Barceloni i skoro smo i stigli, tako da smo i dalje pod utiskom, treba da se raspakujemo se, nameštamo i tako dalje. Lekcija sad ponovno treba da navikne malo ovdje, budući da je bilo prvi put da negdje ide na duže. Otkako se je rodio. Što se tiče ovog vloga, kažem, ima svega i svačega. Ja ću ga završiti ovdje i pustit ću ga pre tematskog videa. Pre tematskog videa šta se nalazi u našoj torbi za Baby Edition. Tako da će taj video ići, a ovo će ići pre tog videa i sutra već krećem da snimam novi vlog. Potrudit ću se da sutra idem sa drugaricom na kafu, naravno vodim i ja Alekseja, ona vodi Mihajla. Dakle, bit će onako sutra zanimljiva neka šetnjica, to ćemo malo pokazati. Za vikend se družimo sa Tajom, konačno je došao i onda možemo malo provodimo vreme zajedno. Tako da ću vam i to snimati, vidjet ćemo negdje da idemo isto u šetnjicu. Javit ću vam se svakako, tako da eto, očekujte još jedan vlog naredne nedelje.
Da li će to biti subota kada obično izbacujem videe, ne znam, zato što ne znam koliko ću imati vremena da snimim neki tematski video, mada ipak mislim da ću uspeti nešto malo da nađem vremena da snimim neki tematski video. Ukoliko nađem vremena, onda će vlog ići sredinom nedelje, a moj redovan video će ići u subotu kao što to uvijek ide. I dalje mi je drago što sam redovna, što uspem da izbacim jedan video nedeljno kao što sam obećala i sebi, a i vama. Tako da, eto, to je još jedan plus i to sam onako baš zadovoljna. Malo sam iscrpljena zato što, kažem, smo putovali i iako je to trebalo da bude onako neki odmor, doduše jeste bio, ali dalje smo mi morali našu rutinu i vežbanja i išla sam da sređujem neku papirologiju u Rumi, tako da mi to oduzelo onako dobra 3 dana od jutra do popodneva, znate kako je već to sa papirologijom u Srbiji. Tako da eto, i same te vežbe, svaki dan šetnje, imali smo i tamo neke goste, tako da nije baš bio klasičan odmor i ja sam onako prilično umorna. Aleksej je spavao u principu dobro, spavao je tako do 6, pola 6 ujutru, ja sam tada onda ustajala, nisam se više vraćala u krevet, tako da mi to malo iscrpilo i onda sam cijel dan bila na nogama. Imali smo te neki skok u razvoju za taj 3. mesec kada je ušao, tako da je bilo malo nervoze, malo više hranjenja, malo više kenjkanja i plakanja, ali eto, pregurali smo i to. Super je, sada je onako razvio razne neke veštine, da tako kažem, i potpuno je zanimljiv i jedno čekam da sve to krene onako i dalje da se razvija i da bude sve zanimljivije. Super nam je, to je neki mali update, evo sad ubacujem, ali super napreduje, još malo idemo krajem ovog meseca, dakle sada je oktobar, krajem oktobra idemo na kontrolu za navršena 3 meseca i na vakcinice i imamo naravno redovnu kontrolu fizijatra, znate da to obavljamo isto na mesečnom nivou, pa ćemo da vidimo šta kažu. Ja sam više umorna od svega, pogotovo tih vežbica, pogotovo što ne mogu da ukombinujem sve i ja sam onako sebe nekako stavila malo u drugi plan i što se tiče ishrane i malo sam postala anksiozna i svašta nešto. Mislim, nije sada da se žalim, zato što nekako sam shvatila da nešto mora da trpi, nemam baš mnogo vremena za sebe, ali eto, nadam se da će i to uskoro da se promeni, da će te vežbe prestati da se rade, zato što jako sam iscrpljena. Kažem, najviše što me nervira je ta ishrana, zato što ne mogu stvarno nikako da se ukombinujem, čak sam napravila bila sebi neki plan, pridržavala sam se neko vreme, onda opet ništa. Nije mi zbog kilaže, ja sam sa kilažom ok i sada sam zadovoljna, imam tih 5 kg viška koji su mi ostali nakon porođaja, ali nije mi ni problem da ih skinem, nego jednostavno ne želim da ih skinem zato što bi to bilo nezdravo skidanje kilograma, zato što znam da ne bih mogla sada sebi nekako da priuštim vreme da se zdravo hranim, što je pogrešno i treba mi stvarno neki plan koga ću se držati, da mi bude praktično, da bude zdravo, a opet da bude nekako raznovrsno, zato što milion puta, znači, naručim, aplikacija donesi i samo naručim nešto nezdravo, jedem u trku, bukvalno jedem u trku, znači jedem u hodu, sa nogu, dok završavam nešto, dok on spava, jer samo tada imam mogućnosti da završim nešto po kući. On preko dana zaista ne spava puno, ima jedno 3 dremke sigurno, ali to su dremke od po 20 minuta, zaista ništa predugo. Ima dana, recimo, kada je neki kišni dan ili neka veća promjena vremena, kada zna da odspava i sat i po vremena. Opet ne mogu da se žalim zato što noću on fino spava, dakle legne oko 9 i prvi put se probudi oko 5, pola 6, kažem, opet zavisi. Desi se da se probudi u 2 sata, ne da jede, nego da traži malo pažnje, da traži malo da se mazi i onda ode vrlo brzo na spavanje. Ali ne mogu da se žalim, kažem, zato što noću lepo spava, ali sve u svemu, eto, naporno je i ne mogu da se ukombinujem najbolje sa svim obavezama. Sada ćemo se seliti. U novembru počinjemo, dakle, sa selidbom, dakle, radovi i tako nešto. Tako da ću vam početi snimati onaj serijal pre i posle. Za stan, to sam već rekla. Eto, sad moramo da već počnemo da gledamo stvari. Mislim, sve su to slatke muke, ali
jeste naporno, pogotovo sad sa malim djetetom, moramo da organizujemo selidbu, nemamo mi puno stvari ovde sada gde smo, jer naravno stan je naš iznajmljen i živimo u iznajmljenom namještenom stanu, dakle ne praznom. Imamo nekolicinu naših stvari i naravno lične stvari, ali opet treba sve to popakovati, treba organizovati selidbu, treba tempirati sve, pogotovo da njegovo prenesemo poslednje, zato što dokle god smo ovde, sve njegove stvari su mi potrebne. Tako da se onda tamo preselimo, pa čekamo se završe radovi, čekamo da sve stvari koje smo poručili stignu, da se to sve dovede na svoje, da se sredi i onda kao da se uselimo, pa ponovo raspakivanje svih stvari, između ostalih svih ostalih obaveza. Zato kažem da bi mi bilo mnogo lakše da mi obraduju na kontroli, da kažu da bar jedan set vežbi mogu da izbacim, jer sam zaista jako umorna. Moje neko viđenje je da su nogice sada potpuno ok, da je taj metatarzus izlečen, to je moje laičko mišljenje, ali imam neki kredibilitet s obzirom da sad već dugo vežbam, da sam istražila sve na tu temu. Mislim da su nogice, kažem, izlečene, nosim ove longete do početka novembra kada taj tehničar koji nam izrađuje longete dolazi sa medenog meseca. Ja bih lično želela da on nosi bar još jedan set, iako, na primjer, na fizijatrijskoj kontroli budu rekli da nema potrebe, ali ja bih volela, iz prostog razloga što je sve to i dalje mekano i on ima nekada tendenciju da ponovo krivi noge kao što je bio u stomaku, recimo kad je ljut ili nešto, pa opet zgrči tako noge. Tako da bih ja voljela da on nosi bar još jedan set i onda nakon tog seta da nastavimo sa vežbicama za stopala. To nije naporno, dakle, to potpuno je nekako mi je postalo prirodno da mu radim te vežbice za noge, zato što imaju 2 vežbice za noge i recimo da radim ukupno 15 minuta, 2 do 3 puta dnevno. To mi zaista ne bi bio problem. Što se tiče ovog hipertonusa, jedva čekam da prekinem te vežbe. Zaista jedva čekam. Mislim da se vidi pomak, ne bih rekla da je potpuno nestao, da su mišići se potpuno opustili, ne bih rekla, ali mislim da je nakon ovog 3. meseca počelo da popušta više i prirodno i zbog vežbica naravno, zato što sam ja i čitala da postoji taj fiziološki, patološki hipertonus, ovaj drugi naravno mnogo gori. Ovaj prvi bi trebao da popusti sam, odnosno ne odjednom, ali trebalo bi da popušta nakon 3. meseca i da popusti između 3. i 4. Tako da, eto, u krajnjem slučaju se nadam da je to krenulo kod nas. A što se tiče vrata, mislim da mnogo bolje kontroliše vrat, da je mnogo bolje učvrstio glavicu, tu i dalje radimo vežbe i opet kažem, za to mi takođe ne bi bio problem da radim to neko malo istezanje, jer to isto ne traje dugo i znači napredak vrata i nogica bi se morao pratiti do 1. godine života. Hipertonus nema recidiv, ali zato ove 2 ostale stvari imaju. Dalje, šta sam još htjela da pomenem? Kažem, eto, to je neki update, trenutno smo baš onako u nekoj frci i sada smo došli da se raspakujemo, da se ponovo vratimo na svoju rutinu. Treba sve to da odradimo i da nekako organizujemo i da u novu godinu uđemo onako puni elana sa nekim novim odlukama i baš se čvrsto radujem i nekako nadam da ćemo uspjeti da do nove godine završimo sve, skinemo longete i da uđemo u novu godinu srećni i zadovoljni i onako neki novi početak, budući da kažem, eto, nama je ova 2018. baš bila neka prekretnica i napravili smo svadbu, venčali se, iako živimo već 5 godina, ali eto, nama je to bilo onako, značilo nam je, baš nam je bila lepa uspomena, iako je i to bilo naporno, a pogotovo što sam bila 7. mesec trudnoće. Dakle, dobili smo bebu, kupili smo stan, ne znam, nekako smo baš ovu godinu onako isforsirali i nema veze, okej mi je to da rešimo sve odjednom pa da u narednoj malo uživamo, tako da eto, ja se radujem toj narednoj u smislu odmora i imam već gomilu nekih planova za dalje i što se tiče kanala i sve, zaista mi je nekako nemoguće sada da bilo šta realizujem i nadam se da ću uspeti u tome, ali eto, ono što mi daje nadu da ću uspeti je to što sam do sada zaista ostala redovna na kanalu, što se trudim da imam taj neki sadržaj koji imam. Znam da nije svačija šoljica čaja, tako da opet znam da postoje ljudi koji me gledaju, inače ima vas trenutno preko 800 i to za mene zaista je ogroman broj ljudi i verovatno ne gledaju svi
znači, mislim, logično da ne gledaju svi vide, da su pretplaćeni, neki ni ne znaju, vjerojatno su pretplaćeni, ali mnogo mi je drago što postoje ljudi koji me slušaju i što postoje ljudi koji mi komentarišu vide i što mi šalju i na Instagram poruke da im odgovorim, jer ja zaista uživam u toj interakciji i inače sam pričljiva i brbljiva po prirodi, tako da mi to ne predstavlja nikakav problem i volim, dakle, tu lepu komunikaciju. Što se tiče tih nekih planova, malo pre sam pomenula da imam i neke planove. Jedan od planova mi je da kada se preselimo, kupim spravu za nordijsko skijanje ili trčanje. Jo bože, radila sam u sportskoj opremi i kao da nikad u životu nisam radila. Uglavnom da kupim spravu, budući da stvarno neki trening ne mogu da ukombinujem. Ja sam sama s Aleksejem svaki dan, dok Ivan ne dođe sa posla. Ivan ide aktivno na treninge, budući da on trčite neke svoje trke i svašta nešto, tako da prosto ne mogu ja sada da upadam u to, a iskreno niti imam vremena, niti imam nešto preterano volje za to. Tako da smo rešili da, kupimo meni tu spravu. Pola sata dnevno sam mislila da je kao koristim, tipa da stavim slušalice u uši ili da stavim ispred TV-a i da mi to onako odloči pažnju i da odradim taj neki manji trening. Opet kažem, ne zbog kilograma, više zbog zdravlja, kondicije i eto da ako moguće skinem taj mali stomak koji mi je ostao, taj donji stomak, mislim da je to ok moguće. Plan mi je takođe da kada se svi ti hormoni srede, budući da imam neki problem, to je sigurno, znači koža lica mi je trenutno, ja sam sada potpuno bez šminke i kao što vidite imam ožiljke, ali nemam nijednu aktivnu aknu trenutno na licu, zato što koristim onaj Acne Fug Oxid Wash od Dr. Wolfa, mislim da je to nemački brend i to je umivalica koja se koristi ujutru i uveče i nakon toga koristim kremicu koja se zove, ja mislim, Duak, ako se ne varam. To sam takođe dobila od dermatologa i nanese se ciljeno na ta područja na kojem imate akne. I to je stvarno meni uspelo da isuši. Trenutno ne koristim jer želim da vidim da li će mi se ponovo pojavljivati akne. To su antibiotske kreme, odnosno ovo je suspenzija za kožu, ova umivalica benzoil peroksida, tako da želim da vidim kako ću to sve dalje da se razvija. Ta situacija, dakle želim da se posvetim koži kada se smijere ti hormoni, zato što definitivno mislim imam neki hormonski disbalans, pa želim da vidim kako to može da se reši, ali meni i sam ginekolog rekao na kontroli posle porođaja da nije najpametnije ništa raditi bar 8 meseci, dok hormoni sami ne nađu neki svoj način da se stabilizuju. Tako da želim kasnije da odem na izbiljivanje tih flekica koje imam i da se aktivnije posvetim nekim tretmanima, bar jednom mesečno, u smislu tretmanima kod kozmetičara. Što se tiče neke, kažem, to je trening, koža, želim generalno, kažem, da se posvetim i ishrani i mislim da će to tamo biti onako ostvarivo, zato što otprilike će tada i Aleksej krenuti da jede nešto čvršće, da uvodimo neku čvršću hranicu, a svakako planiram da mu spremam. Ne kažem da nikada nećemo koristiti kupovne, jer to je apsurd, i koristit ćemo ih svakako i ne mislim da je to nešto najgore što postoji, ali ukoliko ste u mogućnosti, treba da vam bude prioritet svakako da vi, ukoliko možete da pronađete kvalitetno voće i povrće, sami spremate to, jer to nije velika količina hrane, a opet vašem detetu će značiti. Mislim da kada se budem posvetila tome, da ću moći da malo se više posvetim i mojoj i Ivanovoj ishrani, zato što smatram da ćemo do tada prekinuti da radimo vežbice i ako on nastavi da bude ovako dobra beba, jer zaista jeste dobra beba, mislim da ću moći da se posvetim, da imam vremena više za kuvanje. Eto, svašta imam, to su neki veliki planovi, iako ne deluju tako, a meni su trenutno onako još daleki. Kažem, samo bih voljela da mi pišu neke mame kako su uspjela da regulišu ishranu nakon porođaja, mame koje nisu imale pomoć da im neko drugi donosi kuvanu hranu. Naravno, kažem, milion puta uzimam u Merkatoru kuvanu hranu, u Maxiju kuvanu hranu, milion puta poručimo sa donesi i kažem, kada poručim sa donesi, ja se obično odlučim za picu, za pohvalni kačkavalj, za bečku i tako dalje, što svakako, kažem, je previše kalorično i nekako previše teško za moj stomak, a opet, naravno, ne treba da se bazira ishrana na tome.
Tako da bih želela eto, da mi mame pišu koje su koje imaju savjete kako da regulišem i redukujem svoju ishranu, a da opet to bude brzo, a da bude i zdravo. Ne mora da bude sada toliko raznovrsno, bitno mi da uopšte pređem da jedem nešto zdravije. Kažem, imala sam ja plan i krenula sam, ali eto, nisam ga se pridržavala. Ne mogu da se izgovaram da kažem zbog ovog ili onog, jer svakako treba da nađete vreme za sebe i da jedete. Ja milion puta se zadesi da i doručkujem tek u 1. Tako da, jer stvarno treba slušati ljudi kad kažu, kao kad vam beba spava, nemojte da radite ništa po kući, jedite čoveče, i je stvarno, ja mislim da su ljudi u pravu, ali ja toga se ne pridržavam. Ja kada on zaspi, ja gledam da stavim veš u mašinu, da raširim veš, da ispeglam, da usisam drugu sobu i tako dalje. Međutim, to ne treba da radite. Slušajte mene koja to inače radim. Tako da, eto, malo se odužio sad ovaj vlog, svašta sam ja tu nešto napričala. Kažem, sutra počinje novi vlog, ovaj ćete gledati pre tematskog videa, tematski video šta se nalazi u mojoj torbi Baby Edition ide uskoro. Tako da, vidimo se onda u narednom videu. Ukoliko vam se sviđaju moji videi, pretplatite se na moj kanal, pritisnite ono zvonce da vam stižu obaveštenja. Zapratite me na društvenim mrežama, tačnije na Instagram profilu, na mom ličnom Instagram profilu, jer sam onaj Mama Tube profil, odnosno ugasit ću ga. Ne koristim ga, nije aktivan. Moj Instagram profil možete naći dole u infoboxu i tu sam aktivnija, skoro svaki dan nešto objavim. Opet kažem, to je lični Instagram profil, ali opet i tu se zadesi po neki post. Gledam da budem što češće sada na Instagram storiju. Čujemo neke sirene, ali nema veze. Tako da, nešto se dešava. Ništa, odeh onda da jedem, jer Aleksi spava. Kažem, vi se pretplatite pa se vidimo u narednom videu. Ćao!